Slučajno je hteo da istureno odeljenje osnovne škole Sveti Sava u Granicama posetimo pre desetak dana kada se ovde menjala stolarija. Danas je to potpuno drugi izgled, ne samo stolarija, već i u učionici. Meni je izuzetno zadovoljstvo kad vidim da se napreduje. Bez obzira u kojoj školi, to su sve naša deca, pogotovo u ove škole, da kažem, seoske istorijne odeljenja, dugo su bile zapostavljene. Jeste da nismo bili pre 10 dana kad je stavljena nova stolarija i sad vidimo da ne duva, zaista je daleko bolja situacija. E onda smo snimili otprilike šta bi trebalo u narednom periodu da se uradi. Ove table, bilo je na moju ideju, sponzora smo obezbedili, znači rekli smo pare nisu problem, dobri ljudi nisu problem, koji prepoznaju da je potrebno ovoj deci da bi što bolje radilo. U ovom slučaju se radi o firmi naše špedicije, ovde Mlade Novačkoj, Ekspert Šped, gospodinu Željku Milojkiću, koji je sponzor ovih tabli, znači neka dobra volja, inicijativa gradske opštine Mladenovac, jer ima mnogo ljudi koji bi želeli da doniraju, ali prosto ne znaju ni šta je potrebno, ni kome je potrebno. Od nas počinje ta inicijalna kapisla, da pre desetak dana kad smo došli, videli smo da oni imaju zaista onako one zelene table razmrljane, koje se loše vide, i onda smo krenuli od malih stvari. Ovde nije kraj, rekli smo bit će ovde i podovi, novi toaleti i ona druga učionica da se sredi, tako da vidite svakog meseca da uradimo po nešto, pa bit će odlično. Uzeću sebi za pravo da kažem da firma koju ste spomenuli, gospodina koju ste spomenuli, je veliki donator bio i sportskih klubova i kulturnih dešavanja u Mladenovcu. Ne voli puno da se eksponira, ali ovo je danas izuzetno lepo, morali smo da spomenemo. Da vam kažem, ja zaista sam morala da pomenem, vidite i sami, on nije došao ovde, prosto ne želi da se eksponira, ima i drugih ljudi koji su mnogo novca davali za razne kulturne, sportske manifestacije, što vi kažete, klubove, škole, a nisu to udarale na sva zvona, u toliko veće poštovanje, ali na nama je da ih pomenemo i da pozovemo druge, sve druge koji imaju dobru volju, želju da pomognu ovome gradu, mi ćemo usmeriti, kazati šta su prioriteti, neka se obrate gradskoj opštini Mladenovac, stojimo na raspolaganju i činit ćemo dobra dela i u buduće. Kad je reč o novom izgledu u seoskim osnovnim školama, evo nas u poseti i u Koračičkim livadama, a reč je o istorijnom odeljenju osnovne škole Kosta Đukića. Razgovaramo sa predsednikom privremenog organa gradske opštine Mladenovac, gospodinom Vladanom Glišićem. Gospodinu Glišiću, i ova škola dobija novi izgled. Da, tako je. Ova škola je dobila priključenje na vodosnabdevanje. Sada moram da posetim je 2016. godina. Još 2013. pored ovog, znači ove škole, isturenog odelenja osnovne škole Kosta Đukić u Koračičkim livadama, prošla je linija koja, znači, snabdeva građane vodom, ali do sada nije imalo novca da se prikači, znači, ova škola na vodovod gradski. Vidite sami ovaj bunar gde voda nije ni higijenski, ni fizički ispravna, i opština Mladenovac je donela, kažem, odluku da uradimo sve one civilizacijske stvari kako bi naši učenici imali dobre uslove za život i pohađanje nastave. Moram da kažem da je nedopustivo ovo što smo sada ovde zatekli, videli ste i slikali ste i poljske WC-e koji su do 2013. bili. Moram da kažem da je ovo priključenje na gradsku vodu, da bi, znači, funkcionisali WC-e i da bi deca mogla da koriste vodu. U ovoj školi, znači istorijnom odelenju, pohađa 14 učenika. Naš cilj je da sva deca na našoj teritoriji opštine Mladenovac imaju jednake uslove za obrazovanje. Vrednost ovih radova koje smo izveli u ovom istorijnom odelenju je 377.000 dinara. Radove je izvelo naše javno komunalno preduzeće. Eto, kažem samo da ono što obećamo mi uradimo, naša zakonska obaveza je ulaganje u osnovne škole i evo dokaz neodgovornog funkcionisanja u prethodnom periodu. Vidite i sami da su, mislim da je, kao što sam rekao, ovo sve nedopustivo, ali idemo dalje. Znači, krećemo dalje da radimo, ulagaćemo, kao što sam uvek i rekao, prioritet su nam deca, prioritet nam je obrazovanje.
opredelili smo sredstva da i ogradimo škole i da uvedemo još neke bezbedonosne mere u ostale osnovne škole. Moram da postavim pitanje. Šta je razlog? Šta je kočnica? Nedostatak volje ili nedostatak novčanih sredstava do sada? Pa ja moram da kažem, to građani moraju da procene. Sa jedne političke strane smatram da je neodgovornost. Obaveza opštine je da ulaže u osnovno obrazovanje, obaveza opštine je da ulaže u infrastrukturu. Znate, postoji jedna budžetska sredstva koja su opredeljena na svakom početku kalendarske godine i ako se pridržavamo zakona i obaveza, smatram da ovakve stvari se nikad ne bi desile. Ali ako vi ne radite odgovorno posao duži niz godina, onda zatičemo, kažem, i ovakve WC-e koje je sada u 2016. godini, mislim da je sramota. Nekako navika je da se medijska pažnja poklanja samom gradskom jezgru, ali evo i da prekinemo tu naviku, našli smo se u seoskoj mesnoj zajednici, odnosno u Koračičkim livadama, u isturenom odeljenju osnovne škole Kosta Đukić, razgovaramo sa direktorkom Jasminkom Vuković, pa da nas upoznate malo i sa ovom školom, odnosno ovim odeljenjem. Tako je, nalazimo se u Koračičkim livadama, znači mesna zajednica Koračica, ali ipak ova jedna škola koja već u dugi niz godina ima jako mali broj đaka, ali nekako meštani iz samog kraja ne odustaju od toga da šalju učenike u ovu školu, čime smo mi jako zadovoljni. Prošle godine smo imali kombinacije, nažalost ove godine je to nepodeljena škola i nemamo učenike četvrtog razreda, za sada imamo znači samo prvi, drugi i treći razred, 8 učenika, mali broj, ali ipak to je, kažemo, jedan ponos naše škole i ovo izdvojeno odeljenje svakako. Ono što je izuzetno bitno, sada je u pitanju i vodosnabdevanje. Da, uzevši u obzir da je 2013. godine prošao vodovod pored same škole, u ovom trenutku su obezbeđena sredstva da se i škola zakači na gradski vodovod, odnosno priključen gradski vodovod, tako da je na neki način obezbeđeno, znači, vodosnabdevanje sa ispravnom vodom, što do sada nije bio slučaj, uzevši u obzir da smo imali bunarsku bakteriološki neispravnu vodu.